Zdravo svima! Danas pravimo specijalne domaće mini pite kao da ste razvijali testo upravo sada. Toliko su vazdušaste i mekane, tako da ja preporučujem da ovaj recept odgledate do kraja jer bit ćete oduševljeni rezultatom. A sada da krenemo na pripremu. Ja sam ovdje imala sitan sir pola kilograma. Zatim sam dodala 1 šolju jogurta, 2 kašike pavlake, 1 jaje, posolit ću malo, sad tu vi posolite po želji, odnosno zavisi i od sira koliko je slan, 1 šolja ulja i sve ćemo dobro da promešamo ovu smesu. Ja sam kasnije malo i sa mikserom mešala, sad vi to kako volite, ako volite da sir osjetite onda nemojte. Sad pripremamo još jednu smesu koju ćemo koristiti kasnije. Treba će nam 1 šolja mlijeka, 1 šolja ulja i vrlo malo soli i sve to promešajte i ostavite sa strane, a reći ću vam i zbog čega. Sada vam trebaju kore, 1 pakovanje kora i od ovih kora nama će ispasti 6 prelepih velikih pita. Uzimamo 1 koru i filujemo sa smesom od sira i jogurta i jaja, znači sve dobro ovako umažite cijelu koru, vodite računa pri vrhovima da ne bude mnogo fila, da vam se ne bi prelivalo, a ostalo sve dobro ovako premažite kao što ja sada premazujem, znači samo ovdje krajeve nemojte preterivati zato što ćemo ih zavijati pa onda će nam se prelivati. Sada stavljamo još 1 koru. I isti postupak je i sa ovom drugom, također ćemo je dobro nafilovati, znači dobro ima dovoljno fila da možemo sve lijepo da nafilujemo, tako da nemojte štedjeti, bit će sasvim dovoljno, nafilujte dobro, a nakon toga ćemo zavijati ovako po dužini. Ja moram da kažem da su meni ove kore stajale 3 dana u frižideru, pa onako nisu baš bila najsvežije, pa su se malo raspadale, ali to nije važno. Ovako po dužini samo uvijajte, evo ovako, a zatim pravite kao pitu, uvijajte ovako u pletenicu. Pogledajte, vi ne možete da verujete kako će ovo biti ukusno, koliko će ovo biti lijepo vazdušasto i mekano, znači fantazija. I ja sam od ovih kora uspjela da napravim 6 komada pita i sada ide ovaj naš drugi premaz koji smo pravili sa mlekom. Dobro iskoristite svu smesu koju smo napravili, dobro premažite svih 6 pita, znači apsolutno potrošite sve što imate od mleka i ulja u ovoj smesi, jer mleko će toliko da omekša ove pite. One će biti toliko mekane, fine, da ćete ovaj recept pamtiti i sigurno ćete ga praviti, pogotovo ko ne voli da razvija pite. Ovo je onda definitivno pravi recept za vas. Pite su se pekle tačno 30 minuta na 200 stepeni. Znači, pogledajte, ja sad pokušavam da vam nekako dočaram koliko je to mekano, pa onda pipam ovako svaku da vidite, barem ovako preko kamere, da vidite koliko je to mekano, koliko je to vazdušasto. Zaista, ja vam od srca preporučujem ovaj recept za sve mlade domaćice koje još uvijek ne znaju da razvijaju pite. Verujte mi da i ne morate, jer ovo je toliko dobro da može zaista da se poredi sa tim pravim domaćim pitama. Toliko je mekano i lepo, tako da ja sam se stvarno oduševila, a verujem da ćete i vi. I zbog toga vam preporučujem ovaj recept. Evo sad ostavljam još par fotografija da vidite kako su ispale i želim vam prijetno.